Dobrodošli na YouTube kanal Ključevi univerzuma. Moje ime je Predrag Petković, a tema ovog klipa, kao što ste vidjeli, je izdavanje naloga od strane Haškog suda, odnosno Haškog tribunala, o hapšenju predsjednika Ruske federacije Vladimira Putina. Vi znate da se ja ne bavim politikom i da to nije moja ideja, niti to ideja ovog YouTube kanala, ali povremeno prokomentarišem određene stvari koje se dešavaju na globalnom planu. Naravno, ne iz političkog ugla, kao što sam rekao, niti sam politički analitičar, niti se razumem u politiku, niti želim da se u to razumem i da se u te stvari petljam. Smatram da je to jedan prljav posao i ne želim na neki način da budem deo svega toga, ali prokomentarišem iz astrološkog i ezoteričnog ugla kako vidim neke stvari, neke globalne tokove, globalne događaje, pa sam hteo onako malo da prokomentarišem i da vidim da li zaista postoji neka šansa da se predsjednik Ruske federacije Vladimir Putin uhapsi i odvede u Hag. Pa ajde da vidimo prvo koji su to pokazatelji astrologije koje ćemo gledati da bismo videli, zaključili da li je uopšte nešto tako moguće, pa onda ćemo da vidimo šta mislite o svemu tome. Kada govorimo o zatvorenim institucijama, zatvorima i sličnim nekim stvarima, pogledat ćemo šta se dešava u 12. kući. 12. kuća astrologije između ostalog predstavlja zatvore i zatvorene institucije. Također, vladar 12. kuće, planeta Neptun koja sama po sebi predstavlja zatvor, planeta Saturn koja također predstavlja lišavanje slobode, odnosno ograničenje slobode, znak Riba, vladar 12. kuće, još neke druge stvari koje bi mogli da prekontrolišemo, da vidimo šta će one da kažu kada je u pitanju horoskop Vladimira Putina. Sama rečenica o hapšenju, odnosno sama vest o hapšenju, mi je nekako bila previše smešno, misleći naravno ko će da uhapsi Vladimira Putina, ga sprovede u Hag. Zapravo je to, mislio sam da je sigurno nemoguća misija i tako negde i sad mislim da su da je takva stvar, naročito u ovom vremenskom periodu, nemoguća i da jednostavno to ako bi se desilo, znači da bi globalizam negde pobedio. Naravno, ako to opet nije neka igra koju mi ne znamo, ali gledamo samo ono što možemo nekako da zaključimo bez gledanja šta je to sad iza scene koju nekad ne možemo negde da vidimo. Pa idemo na to da vidimo šta se dešava u 12. kući i kakva je pozicija planeta u horoskopu Vladimira Putina, da li zaista može u nekom momentu da dođe do svega ovoga. I evo njegovog horoskopa. Inače, on je rođen u znaku Vage sa poznakom Škorpija. Neću se baviti njegovim horoskopom sada. Ko to želi malo da pogleda, imate od pre godinu i nešto dana klip koji je baš bio vezan za horoskop Vladimira Putina. A ovdje ćemo da vidimo odmah da li ima nekih pozicija koje u nekom momentu možda mogu da ukažu na sumnju da ovako neko delo u potencijalu nekad može da se sprovede. I pogledajte šta se ovdje dešava. Beležio sam crvenom strelicom 12. kuću kao i grupu planeta koja se tu nalazi. I mi vidimo sad jednu vrlo interesantnu stvar, da su u horoskopu Vladimira Putina 4 planete nalaze u 12. kući. 4 planete u 12. kući, u kući zatvaranja, u kući zatvora, u kući svih ovih, da kažem, stvari koje sam naveo, baca sumnju šta je to, da li će se te planete u 12. kući zaista manifestovati kao nekad neko zatvaranje, nekad neko hapšenje, ili će se te planete, ili se one već manifestuju na neki drugi način. 12. kuća znači nisu samo zatvori, da to znate. 12. kuća predstavlja mnoge druge stvari, kao što su karmički obrasci koje smo preneli, kao što su prethodni životi koji su tu zapisani. Vidite da on ima Sunce, Saturn u 12. kući, što zapravo predstavlja da je prošli život bio na visokoj poziciji, da sad ne ulazim u te teme. 12. kuća predstavlja i spiritualnost, i duhovnost, i povlačenje, introspekciju i mnoge neke druge stvari, daleko od toga da je ovo samo pokazatelj zatvora, ali kada se ta tema obrađuje, uvijek gledamo šta se nalazi u 12. kući, jer ona je negde najrelevantnija da nam kaže takvu mogućnost. S obzirom na vremenski period, na tranzite, na ono što se dešava u odnosu na horoskop Vladimira Putina, zapravo ova situacija je nemoguća misija i mislim da sa onim što sad imamo na nebu kao neke pozicije, da ih sad ne razjašnjavam, to nije moguće uraditi, a nije moguće ni uraditi ni u duže vremenskom periodu, osim
Postoji sad ovde jedan problem koji treba više da bude upozorenje, ne neka vrsta predodređenosti da će se ta situacija desiti, nego kao neko upozorenje da vidimo, iako bi potencijal ovog horoskopa u nekom momentu otišao u tom pravcu, da vidimo dakle bi došla potencijalna opasnost. Sunce i Merkur u 12. kući nisu nešto naročito problematični kada je u pitanju, ajde da kažem, neka mogućnost da osoba bude zatvorena, ali ove dve planete koje sam napominjao malo pre, a one se baš nalaze u horoskopu Vladimira Putina, jesu Neptun i Saturn. Naravno da grupa planeta sa sve četiri pojačava energiju uticaja 12. kuće. Nećemo, Sunce i Merkur nisu primarni pokazatelji svega toga, ali Boga mi Neptun i Saturn, Neptun kao simbol zatvaranja, Saturn kao simbol ograničavanja slobode, negde u horoskopu kao da provejavaju i kao da postoji neka mogućnost da se u nekom momentu tako nešto zaista i desi. Pa da li je to negde moguće? To sam razmišljao dok sam gledao ove pozicije planete i kako je uopšte moguće, kako je moguće ko bi uhapsio Vladimira Putina u Moskvi i da ga dovede u Hag. Praktično je to nemoguće da kažem i zaista nemoguća misija. Međutim, kada se nalaze ove planete u 12. kući, one upozoravaju. Upozoravaju na nešto što je, kako mi to kažemo, jedna od potencijalnih mogućnosti na nekim sudbinskim linijama. I to se na neki način ovde vidi kroz jednu interesantnu poziciju, a to je taj Neptun kog sam obeležio plavom strelicom. Zašto? Šta je Neptun? Neptun predstavlja, kao što sam i rekao, te zatvorene institucije, ali ono što je mnogo ovde potencijalno opasnije je izdaja. Izdaja je nešto što smo viđali u mnogim horoskopima ljudi koji su negde završavali na nekim mestima za koje smo smatrali da se nikad neće desiti. Međutim, uvek je opasnost 12. kuće koja takođe govori i o tajnim neprijateljima, znači onim koji su skriveni, koje ne vidimo, to je takođe 12. kuća. Sa puno planeta u 12. kući, pa i sa tim suncem, vidi se da Vladimir Putin ima tajne, 12. kuća, moćne sunce, neprijatelje, Saturn. Znači ima puno tajnih moćnih neprijatelja i sad postoji neka mogućnost da neko napravi takve okolnosti da dođe do neke izdaje, ne sada, ne u nekom bliskom vremenu, naravno koliko Rusija bude pobedila u cijeloj ovoj situaciji, ta simbolika će se odnositi na nešto drugo potpuno, ali ja više govorim o nekim mogućnostima gdje treba obratiti pažnju i koji je to potencijal koji bi mogao u nekoj od varijanti da ukaže na opasnost. Opasnost je uvek Neptun, neko ko je blizu, neko ko radi iza leđa, neka promena i strukture vlasti, nešto jednostavno što može da izazove određenu vrstu izdaje. To je, da kažem, negde najveća opasnost da u jednom trenutku se možda desi tako neka situacija, bez izdaje sa ovim Neptunom je to nemoguće da se desi. Mi znamo da su se mnogi predsednici ili neki koji su se smatrali odgovornima za određene, da kažem, ratne zločine, ne govorim da su oni bili odgovorni, nego da su ih tretirali kao odgovorne, bili uhapšeni mnogo, mnogo godina nakon završetka nekih ratova, tako da ne znamo u kom smeru može situacija da ode, jer ovakva pozicija planeta u 12. kući koja nam sad deluje apsolutno nemoguća i neverovatna, što ja negde mislim da jeste, u nekom momentu, u nekoj drugoj stvarnosti, pod uticajem nekih okolnosti, neke izdaje, neke promene strukture vlasti, ne bi bilo nemoguće. Tako da su ovi aspekti pokazatelji više opreza, nisu pokazatelji nekih, da kažem, zapečaćenih događaja, jer da ja tako astrologiju gledam kao zapečaćenu sudbinu, onda se njome negde ne bi ni bavio, jer ne bi imala smisla ukoliko su sve stvari predodređene, zapisane, zacrtane. Ja smatram da to negde nije tako i u ovom slučaju smatram da to nije zapisano, zacrtano na tom nekom životnom sudbinskom putu Vladimira Putina, ali govorimo o jednoj potencijalnoj opasnosti u nekoj daljoj budućnosti,
zbog ko zna kakvih okolnosti koje bi mogle da se promene, i to možda ne mora da bude čak ni Međunarodni sud u Hagu, i opšte govorim o jednoj, da kažem, situaciji kao izvesnoj mogućnosti koja sad deluje nemoguća, ali mnoge nemoguće stvari su se u nekom momentu ostvarile. Dakle, horoskop Vladimira Putina ukazuje na potencijalnu mogućnost da se neke stvari u nekoj daljoj budućnosti dese i da bi trebalo obratiti pažnju te strukture koje su oko njega, a to su ti koji su skriveni neprijatelji koji bi u nekom momentu, zarad ne znam kakvih stvari kroz vreme koje bi došle, mogli da naprave i takvu stvar kao što je izdaja, i to je opasnost Neptuna u 12. kući koji se nalazi baš u konjunkciji sa Saturnom. Saturn u 12. kući, vidjet ćete u astrološkoj literaturi, daje mogućnost zatvaranja, izolacije, progonstva ili bilo kakvih drugih nekih stvari. Tako da mi imamo tu jednu poziciju koja, kao što sam rekao, nosi potencijal gde treba obratiti pažnju i da li jednostavno treba razmišljati negde u tom smeru. Interesantno je recimo da se i vladar 12. kuće, koji opet predstavlja te zatvore i zatvorene institucije, nalazi baš u prvoj kući, u znaku škorpiona, znači u prvoj kući dolazi tačno kod njega, a to je zapravo pokazatelj kad vladar 12. kuće dođe u prvu, kao da simbolika 12. kuće, što bi u tom kontekstu bila zatvori ili lišavanje slobode, se nalazi baš u prvoj kući, u kući koja predstavlja njegovu ličnost, i naravno Venera je vladar njegovog znaka, odnosno znaka vage, i mi imamo tu jednu mutnu priču, Neptun, Saturn u 12. kući. Da li će se to odnositi na nešto ovako u nekoj daljoj budućnosti ili na neke druge lična razračunavanja na nekim pozicijama moći u nekom vremenu, ovo su uvek opasnosti od atentata, od trovanja, Neptun su trovanja, Saturn su ti tajni neprijatelji, Saturn u 12. mogu da budu atentati. To su neki pokušaji koji jednostavno kroz 12. kuću, kroz nešto što je skriveno, u nekom potencijalu može da se desi. Nije, kao što sam rekao, 12. kuća isključivo povezana sa zatvorima i sa zatvorenim institucijama, ali kad neka osoba na poziciji moći se bavi, da kažem, takvim poslom, mi moramo da pregledamo da li je potencijal da se tako nešto desi na nekoj od sudbinskih linija moguć. Dakle, ovde bi oprez trebao biti u vremenu, kroz budućnost, ne sada, ne u nekom dugom nizu godina, ali u nekim trenucima od izdaje, Neptun 12. kući, od tajnih, opasnih, moćnih neprijatelja, što je Saturn, Sunce u 12. kući, od iste simbolike koju ukazuje da je vladar 12. kuće u prvoj kući u znaku svog izgona, znači imamo pokazatelje tajnih neprijatelja koji u potencijalu mogu da promene neki tok okolnosti u nekim daljim godinama na koje bi zapravo Putin trebao da obrati pažnju u svojim redovima, među svojim ljudima, među svojim strukturama, među u ideji nekoj potencijalnoj drugoj vlasti koja bi se pojavila. Ne znamo jednostavno šta bi na kraju iza svega toga moglo da se desi, tako da se u svakom slučaju ovde daje jedna mera, treba da se daje savjet mere opreza. Neće se ništa desiti u nekom skorijem vremenu, a to kad govorim mislim na naredne godine i godine, ali ko zna kakve će se stvari menjati kroz vreme i kome će šta odgovarati kroz neki dugi niz godina, i definitivno da ovo treba da bude jedan, da kažem, oprez, da zaista se ovakva simbolika u nekom trenutku vremena, kroz nekoliko ili dugi niz godina, i ne ostvari. Tamo gde je u horoskopu opasnost, gde postoji potencijal, postoji i mogućnost da se takve stvari dese,
i zbog toga se daju savjeti upravo da osoba koriguje neke svoje poteze, razmišljanja, stil života i namere kako bi izbjegla da se negativna simbolika manifestuje kroz život same osobe. Ovo je više jedno upozorenje, ne prognostika, ne davanje neke situacije koje će se dogoditi u vremenu, nego samo kao upozorenje gdje treba obratiti pažnju i gdje je ovaj potencijal do te mere naglašen da bi u nekom momentu zaista neke slične stvari mogli da se dese. Ukoliko Putin bude pravio pametne poteze, ja vjerujem da on ima svoje savjetnike koji se bave astrologijom, to je gotovo nemoguće da takva osoba nema. Oni će ga sigurno na takve stvari upozoriti, kao i na vreme u kojem bi takve stvari mogle da se dese, kako bi najbolje prošlo kroz mogućnost da jednostavno u nekom momentu se aktiviraju tako negativni potencijali. Tako da očekujemo da se ipak ova 12. kuća manifestuje na neki drugačiji način, ali treba biti oprezan jer nikad ne znate šta neko vreme donosi, kako će se strukture vlasti u nekim državama menjati i šta će kome biti u interesu u nekom trenutku. Dakle, oprez, ukoliko ne bude bilo izdaje, neće biti nikakvog hapšenja, ali najveća opasnost od svega je moguća izdaja u nekoj budućnosti. Puno pozdrava!